doktore Pavićeviću. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani potpredsjedniče, gospodine Bečiću, uvaženi ministre Lončar i poštovani gost iz ministarstva, ja sam slušao jutros vaše izlaganje, ministre Lončar, proverio i u stenogramu da li sam ja dobro čuo to što ste vi rekli i između ostalih stvari, vi ste jutros, kada ste predstavljali ove izmene, rekli da se ovim predlogom zakona ne menjaju bitna rešenja iz postojećeg zakona. Evo stenogram, citat, vi ste autor. Ja sam onda pažljivo slušao i bivšu ministarku, gospođu Slavicu Đukić Dejanović, koja je rekla, ministre Lončar, da, evo sad ću da vam pročitam, da je ovo što ste vi danas predložili izvanredan korak, da je ministarstvo napravilo izvanredni napor. Ja sledeći izvesnu logiku, poštovana gospodo, zaključujem da vi u ovoj... Gospodine Pavićeviću, da li ćete možda malo da govorite o zakonu, a ne da komentarišete govore svojih kolega? Pa to je zakon. Ministar je rekao za zakon da su sitne izmene, bivša ministarka je za zakon rekla da je to izvanredni napor. Ja govorim o zakonu, gospodine Bečiću. I ja sad, sledeći, ja mislim logiku, zaključujem da u vladajućoj koaliciji izvanrednim naporom, gospodine Lončar, nazivate neke malo sitne zakonu, promene. Gospodine Bečiću, molim vas, ja govorim o zakonu. Ali ja vas za molim da ne komentarišete govore vaših kolega. Vi niste član vlade, niste predstavnik vlade da bi komentarisali i odgovarali na govore vaših kolega, nego ste jedan od narodnih poslanika ministra koji treba da govori o ovoj temi. Ako ne znate šta je na dnevnom redu, ja ću to da ponovim. Komentarišem govor ministra o zakonu. Pa, možete ministra, ali ne vaših kolega narodnih poslanika. Na, pa i bivša ministarka, gospođa Đukić-Dejanović. Kako? Pa li relevantan njen govor bio? Nego šta je? Lekarka, bivša ministarka. I ja zaključujem, dakle, da u vladajućoj koaliciji za ovaj predlog zakona, za njegovu sadržinu... Ja ću morati da vas prekinem, gospodine Bečiću. Ne možete, gospodine Bečiću, ja govorim o predlogu zakona. A niste još rekli ni jednu reč o pa zakonu. Pa nego šta sam? Ja komentarišem komentar ministra i oduzeli da komentarišete govore vaših kolega i to ne mogu da vam dopustim. Ministar može da komentariše, zato je predstavnik vlade da odgovara na pitanja poslanika i da obrazlaže zakon, a vi to, nažalost, niste. Da li ćete nekad biti, o tome će odlučivati građani Srbije? Ne može, nije danas četvrtak, sutra će biti, možete postaviti pitanje. Možete samo u sklopu obrazlaganja zašto jeste ili niste za ovaj zakon, možete postaviti pitanje. Izvolite. Ja sam protiv ovog predloga zakona i pitam ministra, gospodine Bečiću, povodom sadržine ovog predloga zakona, da li je ovo, ministre Lončar, vaš maksimum? Jer je danas u diskusiji rečeno da je to vaš maksimum. A onda, poštovana gospodo, idem dalje. Vama je narodni poslanik gospodin Živković postavio jedno pitanje takođe vezano za ovu tačku. Vi ste, gospodine Lončar, odgovorili, ali ste se prevashodno bavili time ko je naš izvor za to pitanje. I onda ste ovako malo saopštili da vi znate da je to jedna osoba muškog pola. Pa evo samo da vam kažem. Gospodine Pavićeviću, da li vi nešto svoje znate da kažete, osim da komentarišete vaše kolegu, druge narodne poslanike? Ja razumem da vi morate da sve vaše znanje prepustite drugome, ali dajte, ostavite nešto iza vas. Gospodine Lončar, ja vas pitam, zašto nema bitnih promena zakona o zdravstvenoj zaštiti, nego ste, po vašim rečima, vi došli danas ovde sa nekim sitnim promenama? Zašto vas ja to pitam? Zato što ste vi ovde ipak ministar godinu i 8 meseci. Moje očekivanje, kao jednog narodnog poslanika, koji hoće da kontroliše rad vlade, bilo je da će promene sa kojim dolazite biti značajnije. Ona osoba je iz Torlaka, ženskog pola. Čisto da znate, dok gospodin Bečić možda zanima se drugim stvarima. Gospodine Lončar, u državama u regionu, evo ja sam se bavio malo i statistikom, izdvaja se do 4 puta više novca za zdravstvo nego kod nas u regionu. A na primer, izdvajanje za zdravstvo u Holandiji 12% bruto domaćeg proizvoda, u Nemačkoj i Francuskoj 11,6, kod nas, ministre Lončar, 3,6. I onda, gospodine Lončar, nije čudo što
je jedan od najizraženijih strahova kod naših građana, i tu je gospodin Božović bio u pravu, upravo strah od nemogućnosti lečenja. Vi ste rekli, gospodine Lončar, danas da više taj strah nije toliki, da su reforme bile toliko velike da je sada taj strah manji. Dajte mi istraživanje, gospodine Lončar, na osnovu kojeg vi to možete da tvrdite. Dajte mi ovde istraživanje, ko su autorke, autori tog istraživanja, pa da se onda mi uverimo da je to zaista tako, u susretu sa građanima. A svakodnevno sam, otkad sam narodni poslanik, u kontaktu sa građanima. Ja nemam takve informacije, gospodine Lončar. I onda vas ponovo vraćam na pitanje, zašto nema bitnih promena zakona o zdravstvenoj zaštiti? Mi, gospodine Lončar, imamo jedan predlog ovde, koji smo pominjali svaki put kada ste vi dolazili u Skupštinu. Naš predlog je da se ono što je sadašnji sistem u zdravstvu zameni jednim modelom koji je svima vama ovde poznat, i gospođi Đukić Dejanović, i ona je diskutovala, a...